VK, to je obraz na cijelu. To je jako ti mi, a on sve. To je komplikacija teška, ali... Ne znam, evo trebam poznat koji se mirovinski stup, ja gledam šta, s kakvi stupovi je. Onda sam pitao, no šta vam rekli, no, ne znaš vjerojatno si dva. Dva sam. Da, ja sam isto bubnila dva. Isti bubnila, da. Ko ti to makni? Ne znam, to ja, knjigovođi, ona to rješa. Ona mene rekla da kroz... Da ona ima sa hrpu tih ugovora, da će me ona to, ne znam, da traja tjedna. Evo tvoj ugovor, i šta je tu? Znači, suzi, potpišem tu ovaj. Koji bi je to gore tvoj, izdaleko? Ne moraš ti meni ništa. Sve je ovdje, znaš. Samo da, šta trebam potpisati? Samo potpisati. Ja sam izvojio. Znači, ja sam sudio jučer smo te dali put na došle. Tako mi je Renata rekao. I s druge strane još ja, nije. Ja vam ih šaljem poštom. Šobot.